Most famous reindeer of all. Charles. Rudolph the red-nosed reindeer had a very... Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam moju negu kose, pokazat ću vam neke moje proizvode i nešto što je meni odgovaralo, neke maske možda koje sam ja sama pravila, možda i vama budu pomogle ili neki moji saveti, da tako kažem. Pa da krenemo. Znači, svi znate, prošle godine ja sam bila plava i dosta dužu kosu sam imala, znači do ovde otprilike sam je imala, a sada je dosta kraća, ali je zdrava. Tada sam se ja farbala bukvalno, ja mislim, na mesec dana sigurno, jer nikad nisam bila zadovoljna kako mi kosa izgleda. I kosu sam prvo imala plavu, pa sam onda imala ove pramenove plave, pa sam imala sivu ovde, pa sam pramenove ofarbala u crveno i onda sam presekla jednu i ofarbala se u brown. Što mi je najbolja odluka u životu, iskreno. Tada mi je kosa bila dosta iskrzana, baš dosta. I to mi je ono promenilo sve, zato što kada je kosa tamnija, ne vidi se toliko da je oštećena. Svi znate koliko plava farba šteti kosu, tako da o tome neću uopšte ni da pričam. I plus pegla na sve to, ili fen još gore, znači užas. Posle nekog vremena, kada sam se ofarbala u brown, meni je kosa dosta izbledela, ja sam se opet ofarbala i skratila kosu do ramena negde otprilike. I tada sam dosta skinula oštećene kose i bila mi je koliko toliko zdrava. Ali svi znate, leto i tako te stvari, pa se kosa dosta ošteti od sunca. Ja sam je prala češće i onda sam samo jednom presekla. Znači, neću je prati uopšte toliko često. Odabrat ću dva dana u nedelji kad ću ja prati kosu. I tako je i bilo, znači, ja sam u tom periodu bukvalno prala kosu dva puta nedeljno i apsolutno je više nisam prala. Tako je i dan danas, znači ja kosu perem nedeljom i sredom. Nekad se desi da operem kosu dan ranije ili tako nešto, ali uvek prođe otprilike isti broj dana od kad operem drugi put kosu, valjda razumete šta hoću da kažem. Uglavnom, ja sam se zadnji put farbala letos i sada, baš danas sam se ofarbala. Kao što vidite, baš je prirodna boja kose, uopšte se ne vidi da je farbana, uopšte. Baš je lepa, nekako prirodno brown, kestenjasta, jako lepa boja. I sad ću da vam pokažem neke moje proizvode koje ja koristim. Znači, prvo što hoću da kažem, rekla sam vam da je perem samo nedeljom i sredom. I uopšte više od toga ne perem. Nekad je čak vežem dosta dana. Kada vidim da mi se izmasti, ja želim da mi kosa dosta poraste, da je imam baš onako mnogo, dosta mi opada, ali vremenom će se promeniti to, ja se nadam. Ovako, ja imam sad ovde gomilu proizvoda, zato što sve ovo bukvalno koristim i sve je top. Prvo, ovo sam kupila pre par dana, do skoro sam koristila, samo da vidim, nemam ovde onu običnu četku, svi znate, najobičnija moguća, neka iz Lilija. I pre par dana sam otišla u Lili i kupila ovu Titanija četka. Znači, kao što vidite, ona ima ove kao drvenaste. Drvenasto ovo što se češljaš sa time. Onu prošlu četku nisam uopšte čistila, znači, bukvalno retko kada. Dok ovu četku redovno, od kad sam je kupila, prskam je sa alkoholom i skidam te dlake od kose koje su mi otpale. Skidam ih odmah bukvalno posle češljanja. Jako je dobra, ne čupa uopšte kosu, što mi se to jako sviđa. Znači, preporučujem ovu četku, vrhunska je. Ja sam ovu četku videla od jedne devojke na Instagramu.
bukvalno devojka toliko zna o kosi, kosa je fantastična. Tako da, ova četka preporučujem je svima, ima je u Liliju. Idemo sada na proizvode. Znači, ja često mešam ovo maslinovo ulje iz Lidla i ovo ricinusovo, kao što vidite potrošila sam bočicu, treba da kupim novu. Mešam ta dva zato što je ovo ricinusovo dosta gusto i da bih mogla lakše da ga operem sa korena, ja mešam ova dva ulja i lakše prosto operem, znači držim nekih sat vremena. Ali ovo stavljam samo na koren. E sada, na dužinu sam stavljala pavlaku, onu slatku pavlaku i mešala sam je sa maskom za kosu. Trenutno masku za kosu koristim u Balea. Sad ću ovako da vam snimim. Znači, kupila sam je u DM-u. Ovako izgleda. Jako je dobra, jako lepo miriše. Znači, jeftina je, a pritom toliko je dobra i mekana je kosa posle nje. Fantastična. Znači, jedna maskica. E sada, ja imam ovdje dva šampona. Imamo Balea, ovaj narandžasti, i imam ovaj Nature Box šampon. Ovaj je sa avokadom. Oba su izuzetno dobra. Ovo je malo bolji. Ako ćete prati kosu više od dva puta nedeljno, koristite blage šampone. Samo jednom u nedelji koristite šampone za dubinsko pranje kose. Ja koristim ove šampone za dubinsko pranje kose zato što koristim samo dva puta nedeljno. Tako da, ako ćete prati kosu više od dva puta nedeljno, koristite blage šampone. Nađite na internetu neke blage šampone, ima ih milion, tako da pogledajte. Znači, ove dva, kosa je također mekana od njih, ovaj šampon baš dosta pomaže, meni je dosta pomagao za kosu. Ovo sam skoro kupila, tako da probala sam ga samo jednom, ali prelepo miriše. Znači, probaću, pa ako vas zanimaju utisci, mogu da vam javim. Ne znam da li sam htjela još nešto vam kažem što se tiče šampona, ali mislim da nisam. Da, ja uglavnom šamponiram kosu dva puta, pa onda stavim masku koju držim 5 do 10 minuta i onda stavljam balzam i ne peram kosu sa toliko vrelom vodom. To hoću da kažem. Znači, koristim ovaj balzam iz iste ove linije kao što je i ova maska. Znači, ovaj balzam. I on je također dobar. Nekako omekša kosu, kao neka krema je. Probala sam dosta balzama. Ovo je fantastičan također. Tako da, obavezno probajte. Ima i ovakav šampon, čini mi se. Tako da, probajte. E sada. Imam Balea Leave In proizvod koji koristim posle pranja kose na mokru kosu. Ova je sa kokosom, sad ću da vam pročitam, znači za suvu i oštećenu kosu sa efektom protiv isušavanja, bez silikona sa mirisom kokosa, pruža zaštitu od toplote, prouzrokovanom dakle, štiti kosu od toplote i iskreno ja nisam probala, ali ima u DM-u da se kupi Balea kao Leave In u spreju i mnogo je bolji. Čula sam zato što ovaj masti kosu jer je krema i masna je mnogo i ne možeš da staviš na cijelu kosu nego samo na određena mesta jer ova krema ne može da se namaže svuda. Znači, to koristim posle pranja kose i sušim kosu fenom. Ja koristim fen, ja ne mogu bez fena da osušim kosu. I posle pranja kose uvijam kosu u majicu. Znači, ne peške, nego majica, zato što
kida kosu peškir. E sada, da, imam i ovaj glis i on je stvarno dobar i njega sam koristila i vratila sam se na njega zato što mi se mnogo sviđa i miriše lepo, znači da je takav lep miris kosi, baš je lepa kosa od njega i lakše raščešljam. I posljednja stvar koju ja imam jeste ovo ulje koje stavljam samo na krajeve, ovo iz Avona. Čula sam da je dobro ono Garnier, čini mi se, ulje za kosu. I Alverde je dobro. Njega sam htjela da uzmem kad sam bila u Zaječaru, ali nisam ga našla u DM-u. Tako da ja sam sve pokazala što ja otprilike koristim. Ne peglam kosu. Figarom kosu ne uvijam. Obično je uvijem s onim, onim kao bademantilom, znate već svi to. I ja mislim da je to to. Najviše volim radnu kosu, nisam probala više proizvoda. Imam želju da probam još neke proizvode, imam želju da probam neku, ja mislim, Garnier maska se zove. I da, dobri su vam i oni šamponi Garnier banana, čini mi se. Ima ih više iz te linije. Tako da, ljudi, nadam se da vam je ovo bilo od pomoći i da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite, prijavite se na moj kanal ako još niste, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!